vrlo važnu, vrlo vrednu. Da imamo divan kutak za svaki školski trenutak. I bit ćemo zahvalni do neba, ako je nas to para, uz malo volje i nama u školi bude najbolji. Pametni kavu za pametni glave i zdrave su slatki da nam ukras strah. Naš mali kutak za igranje i magičan kofer da proširimo znanje. Zahvalnost ćemo pokazati na naš način, a onima što nas obraduju najviše dodat ćemo i mali začin. Mi